Erupcija oduševljenja nastala je nešto posle 21 sat, kada se okupljenima Sabine obratio novi svetski kralj tenisa Novak Đoković. Večera sam vama večni dužnik zato što ste uspeli ste da mi učinite ovaj dan, najlepši dan u mom životu, i ovo vam nikada neću zaboraviti. Ovaj pekar je posvećen vama, ovaj pekar je posvećen Srbiji. Za dobro raspoloženje okupljenih bile su zadužene grupe Električni orgazam, potom Novakova omiljena grupa iz detinjstva TAP 011, kao i legende narodne i pop muzike Miroslav Ilić i Vlado Georgijev. Srećni, ščini život